I poslije minuti ovdje ovog dana što ćemo da igramo Minecraft, znači onaj svijet što smo radili, možemo da radimo i ovo. Tako da, dođemo. Ćao. Okej, moramo da požurimo sad kao. Okej, pa ne zabavljamo brzo. Sad, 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 sad. Okej, živa si. Ali više nećeš da budeš živa. Ija! Neću. Ija! Okej, šta sad? Šta te radim za tobom? Krava jedna, krava. Okej, dođi. Dođi sa mnom. Ovo, to nisam teo da uradim. To nisam... Okej, ali ga blok. Opa! Ej, čekaj. Šta ko? Čekaj, šta? Cracked bedrock? Da li mogu onda... Limestone. Wait, what? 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 Bedrock. Da li bedrock može da se slami? To je pitanje. What the hell? Item fix word name. Ok. Da vidim. Da je pickaxe. Znači ne može se pokupi? Ili može? Vidjet ćemo samo da se popne gore. Šta je to bilo, lava? Šta je ovo? Oh, what? Item fix or name. Ojo, koliko temelja radi? 7? A ovo? 7. Ovo je diamond sword. Okej, čudno. Thank you.
To nisam znao. To je bilo što se tiče part 2, tako da, da, part 2 je kratak, ali šta ćeš.